nadaje, ranotaju ština, ranotaju ština daje, kopanđo sati, kopanđo sati daje. Jel ide? Ništa se ne čuje. A ti, Milovane? Nema ništa. Hoće li biti voza, da li znate? Ovdje je zabranjeno stajati. A ti, regrut, na svoje mjesto. Odvi kad kažem! Bila najšika. Znate na naš adomaš, kao vidite na koliko će pazi. Ja meni vreme para 5 minuti sam. Molim, hvala. Baš hvala. Baš hvala. Šef! Ide šef! Ma lakše, nabili ste mi lakat u rebra. Pazi ga, majku mu, gospodin! Gospodin je kako, ne ide ako po neko. Odbij onda! Odbij onda! Odbij! Odbij, deček! Ne dolazi. Gde su Nemci? Pa kada stiže? Vesta, ugušit ćete ženu. Da nisu sružili most. Ma čutim, matori, to je vojna tajna. Pazi, majko, u matori. A šta si, devojčica? Javili su. Stiže. Odbij nazad, stoko jedna! Nazad! Nazad kad kažem! Ajde! Ajde, odbij šta gledaš! Nazad! Ajde, ajde, požuri, stoko, brže! Odbij, nemoj da mi se vuče! Požuri! Nemoj pendek da radi! Ajde! Ajde, šta ste se zaglavili kod? Požuri! Ajde! Hej, kume, dovedi tu mečku ovam. Ne pokaže šta zna. Ajde, Marko Mušterija. Sjeda stari djela bajano, sjeda Marko, djelo bavo, da ti je narodina gleda, kako sjedi po igre.
Markodjel valjanu, sjeta stari djelu babu. Ostavljaju nas ko ciganska korita. Tiše, ne napadaj vojsku. A šta tiše, to je izdaja. Dijeleme lungene dromeja, malatilem šukare omeja. Dijeleme lungene dromeja, malatilem šukare omeja. Jeste vidjeli? Ode vojska. A mi? Pitaj Žacu. Gde je? Pacovi beže. Dolazi još jedan. Verovatno. Braćo, on se izigrava. Ne zna. Sadim bostan, sadim belu ružu, sadim belu ružu, aj sadim cveće, sadim Pokaj se, pokaj se! Pokaj se, pokaj se! Pokaj se, pokaj se! Reci bre Zeko, reci nešto, tebe smo čekali. Pokaj se, pokaj se! Stružeš, Zeko, i ti stružeš. Hoćeš li prvu ili drugu klasu? Da će ti oni sve što tražiš, ne zbrini. Pokaj se, pokaj se! Pokaj se! Bog nije čuo. Ajde Zeko, zavedi red. Ko će ako nećeš ti? Pokaj se, pokaj se! Blagodet vam i mir od Oca našega. Amin. A narod bijaše... Kažem ti, pun vagon. Niči! Sklon se, bre, Zeko, majku mu. Šta se muvaš? Žaca kidno. Nema nikoga. Sad će sve to švaba. Braćo, pa to je Seva Puze. Benzin za
Ime! Živela avijacija! Oktan, ovo je Oktan! Oktan je kako nije valjda brlja! Narod, daj meni da napunim balonče, suha sam sirotinja. Čuti bre, šta se dereš? Ima tu i moje parče. Šta se pravite važno? Nosio si i ti valjda opanak. Nisi odmah uleteo u žujke. Zavedi red na frontu, a ne tu. Mi smo ratna patrola. Na ovom području važe vojni zakoni. Onda će to Nemac da uzme. Kakav Nemac? Đavola. U Banji je vrhovna komanda, ispred nas je front. To je tačno. A druge vesti su 5. kolona. Petokolonci, kažem ja, zna vojska. More uniforma, to je brz red. A zašto je zovu peta? A mi, šta mi da radimo? Vi? A ko ste vi? Pa Mire Gruti. Pa šta čekate? Postrojite se. Brzo! Brzo stroj se! Nared! Na žici vato nego šta. I tu sred bela dana. Priključio se na liniju vrhovne komande. I? Ništa. Po kratkom postupku, na licu mesta. Legitimaciju. Ti. Zašto baš ja, majko? Legitimaciju. I ti. Legitimaciju. Ime? Pa tu piše. Znam, proveravam. Legitimaciju. Ime? Miloš Bojanić, Zanimanje? student. Legitimaciju. Nemam ja. Nemam ništa. Kako ništa? Sve je izgorelo. Kuća je bombardovana. A ja sam pobegao sam iz Beograda. Svako ima svoju pričicu. Ti si od onih. Petak. Kako to kaže R? Srbi ne govore tako. Pa ja tako govorim. Od rođenja govorim tako. Svi smo se mi rodili.
Nego ko si ti? Ja sam novinar. Laže, ima fotografski aparat. Pa to je moja profesija. Profesija. To mu je kao zanimanje da špionira. Da bome, zato se dobija para. Špion je najbolje plaćen čovjek. Njega treba po kratkom postupku. Zbog takvih je i Kosovo propalo. Ovdje imam ženu i dete. Gde su ti? Pera! Pera! Ej, tišina. Da proverimo. Ajde vikni još jednom. Pera! Ko zna ovog čovjeka? Niko. Gde ti je žena? Tu negdje. Hoće li biti po kratkom? A gde? Treba sačekati ženu. Ko je to rekao? Ja. Ti student čuti. Školac. Ma odavno sam ja njega primetio. Ja mu sve govorim, a on čuti. Ne možete tek tako. Bez suda i provere ubiti čovjeka. Ovo je rat. Sada važe vojni zakoni. A da nisi ti jedan od njihovih. Petokolonac. Petokolonac. Uhvatili još jednog petokolonca. Mir! Ovdje smo mi zakon. Pa čekajte, gdje me vodite? Ajde. Pa recite, molim vas. Pa dobro, kažite mi gde me vodite, molim. Kažite, molim vas. Ma, čekajte da vam kažem, samo molim vas. Pa šta je? Šta ovo bi ljudi ubiše čovjeka? A mi? Ko vi? Šta vi? Pa Mire Gruti. Budi se! Ostav. Namestu vojnu. Sadim ururu, sadim ururu, aj sadim cveće, sadim ururu. Molim vas, moj muž nosi beretku, ima fotografski aparat. Tu je trebalo da me čeka. Ajde,
Bandit. Wir geben die Lage. Wir geben die Lage. Hände hoch! Stavi ruke iznad glave. Ne mrdaj se. Baci pištolj. Baci pištolj. Baci pištolj. Ne boj se, drug. Prazan je. A i da je pun, ovaj te ne bi ubio.
Mislio sam... A gdje ti je kapa? Ostala u Trnju. Gdje si ti bio? Ostavili su me tu ispod jedne ploče. Samog. Nemci su nas opkolili. Cijelo groblje su topovima preorali. Bio sam ranjen. Nisam mogao da hodam. Trebalo je da se naši vrate još pre nekoliko dana. Izginuli. Sigurno. Okolo su Nemci. Svuda. Znam. Treba se probiti do mora. Tamo su opet naši. Zajedno je lakše. Daj mi te bombe i beži. Ostaću ja čitav, ne boj se. Stići ću te. Hoću nešto da ti poverim. Ali nemoj nikome reći. Neću. Strah me. Ne sada. Sada smo zajedno. U onoj rupi, znaš, ispod ploče. Bio sam sam. Sasvim sam. Punih 10 dana. Mislio sam da ću da poludim. Prezireš me? Ma čoveče, shvati, gone me kao divlju zver već danima. Potpuno sam podivio, jeo sam korenje. Sve bih uradio samo da stignem do mora. Jesi li zaboravio? Šta? Znaš ti. A, jesam. Plašio sam se. Veoma sam se uplašio. Ne boj se, niko neće saznati. Bio sam sam. Nisam ja kukavica. Hoću da ti kažem, da znaš. Ostala nam je samo još ova močvara. Pregazit ćemo je mi. Požuri. Izvući ćemo se. Iza močvara je more. Umeš li da se gnjuraš? Umem. Ja ne znam ni tvoje ime. I ne treba da ga znam. Za mene ti si ceo svet. I ti za mene. Ajde, žabac, da požurimo. Treba stići do mora.
wollen uns entwischen.
Zatvorili su nas. To su oni isti. Mene gone. Treba se odvojiti. Jedan će se možda i probiti. Zašto dvojica da poginu? Dovoljno je jedan. Ne boj se. Više se ne plašim. Jedan će stići. Pamti me. Hoćeš? Upamtit ću te. Izvući ćemo se mi. Obojica.
Los, umdrehen! Guck nicht so dämlich. Was willst du noch? Schweinehund. Wir werden dir's zeigen. Dreckiger Bandit. Los, komm! Rein hier! Weitermachen!
Šta je drug? Učiš se, a? Ja ako mislim, tu je kraj rata. Trebat će. Treba nešto da otkuca, mogu? Nisam još napisao izvještaj, Lalo. Ali svejedno, izvadi. Ja ću poslije da nastavim. Ko je sve to? Šljan. Postreljat ćemo ih do mraka. Sve za streljanje. Uglavnom. Jesi li siguran? Saslušat ću ih. Neke ću valjda i pustiti. Zašto tako brzo? Do večeri. Da završimo, može neko i da pobegne. Postajemo država, nemamo ni zatvora. Bolje da leše u Valjevo. Zašto? Pa onako. Mislim. Nisam napisao izvještaj.
Dole ću ih saslušati. Vratit ću ti mašinu kad završim. Dala si mi već jednu. Ostavio si je dole. Zaboravio. Tinja je blaga voćka. Šta će biti sa onima? S kojima? Sa onima u dvorištu. Ko je kriv, bit će kažnjen. Otkud znate ko je kriv? Biće ispitani. Postoje podaci. Korov sa njiva. Čistiš? Čistimo. Ali znamo uvijek šta je korov. I mi znamo. A devojka? Ne znam. Saslušat će. Smem li devojci da odnesem Tinju? Odnesi. Znači devojci neće biti ništa. Ne znam. Biće saslušana. Odnela sam joj. Video sam. Rekla sam joj da si ti dozvolio. Nije trebalo. Zašto? Tako. Nikome ništa od jutros nisu dali da jede. Samo kuvan kukuruz. Ne odlučujem. Ona je mlada. Promenit će se. Ti sve znaš. Hoće sigurno. Dosta s tim. Idi sad.
Mašina je slobodna, možeš da pišeš izveštaj. Znaš, Rusi izbili kod Prahova. Čuo sam. Umorio sam se. Ne znaš kakav je to posao. I već si naredio. Sve je ovdje. A devojka? Ja sam slučaj Gestapo. Čuo sam stražare. Žensko izvući će se. Protekcionizam, to je najgore, naročito na početku. Evo i fotografije. Pored nje je major Štern, Oltlojčer iz Pančeva. Pre rata je bio nadzornik kod njenog oca. A za vreme rata tatina ćerka je postala njegov službenik i ljubavnica. Sa njim je i uhvaćena. Presreli smo ih na drumu kod Ralje. Idem u grad, pođi sa mnom. Stižemo za manje od 2 sata. Nisam napisao izvještaj. Odemo u pravu kafanu. Popijemo kafu. Novine vise na štipaljkama. Ne mogu. Zdravo.